Go live nikad.
Kad se odavde recimo 75 spomenuo, drugi dio taj alat, da ih se prvi si da se traži da se šta školio, nama više to znamo, I imamo ovdje jedno mesto naprijed, ako neko hoće. Zavljeno. Onda ništa. Aha, onda ništa. Hvala što su došli u ovakvom broju na 5. NŽ Speetup. Drago mi je što smo ceo ovaj prostor uspeli da popunimo neki ljudi tamo gde stoje. Zapratite i napravili smo prošli put imamo Instagram, tako da koristite Instagram, možete da zapratite i tamo. Učlanite se na naš Slack kanal. Tu šerujemo razne stvari iz sveta jazza, tako da ako se to zanima, možete skenirati ovaj link ili otići na naš sajt, ovaj posljednji link ovdje i tamo ima link do Slacka. Sad danas ću imati dva predavanja. Prvo predavanje će držati Ivan Jovanović iz Beograda. On će pričati o mikrofrontendima, a drugo predavanje će držati Nikola Knežević. On će malo pokazati kako se rade glatke web animacije. Tako da, ako neko hoće da priča, slobodno pričate samo posle meetupa ili s nekom iz organizacije, pošto bilo bi super kad bi još neko trebao da podeli znanje ovako pred publikom. Neću više da tužim, dao bi reč Ivanu Jovanoviću. Ćao svima, dobrodošli na Meetup. Danas ću vam pričati nešto o mikrofrontendima. Da li je neko čuo za ovaj termin nekad, možda koristio? Dobro, samo vas dvojica. Cool. Ništa, da počnemo. Prvo da se... Izvinite za
Svi se sjećate jQuery-a, vjerojatno ga i neko i dan danas koristi. Također u prošlosti smo još radili, ima firmi sad radi i još danas, sa Emberom, tako ti nekim starijim tehnologijama kao što je Backbone.js, koristili smo svi Angular verzija 1, one starije verzije, i te tehnologije su tu i dan danas, postoje jako veliki sistemi koji i dan danas koriste ove frameworke i uglavnom kada neko kaže da koristi tako nešto, ovo je reakcija drugih ljudi. To je zato što mi uglavnom želimo nešto novo, kao pošto je ceo JS svet se jako brzo kreće, stalno imamo neke nove biblioteke, stalno imamo neke nove frameworke. Mi želimo da koristimo nešto novo i da nađemo neki način da migriramo sa tih starih front-end, ali full stack tehnologija. Tako da želimo da koristimo React, Vue.js, na primjer, ili neka nova verzija Angulara. I kogod je hteo da migrira sa neke starije verzije Angulara na neku noviju, shvata koliko vremena treba, koliko je novca potrebno da klijent to plati i uglavnom nailazi na zatvorena vrata kada ima neku takvu sugestiju. Ali danas ćemo pokazati kako je to u stvari moguće da, što se kaže, step by step, korak po korak migrirate sa nečeg starog i to možemo uz pomoć mikro frontenda. Ja sam Ivan Jovanović, ja radim kao senior software engineer u Nearformu, to je irska kompanija, bavimo se consultingom, održavamo i Node.js, imamo dosta open source projekata, radimo consulting vezan za enterprise sisteme, koristimo Node i React uglavnom. Možete me naći na mom blogu i na Twitteru, također održavamo, osnovao sam JS Remotely, to je job board za remote javnosti poslove, jer sam se bavim JS-om dugo, radim remote, pa ovako nešto nije postojalo, sad jedan sistem na kome se mogu naći svi remote JS poslovi. Pa da krenemo, šta su stvari mikro frontendi? To su stvari mikroservisni pristup modernom webu. Znači, verovatno je, možda ste svi, možda deo vas koristio mikroservise nekada u backendu, verovatno vam je to poznato. Sa mikrofrontendima možemo to da prenesemo i na frontend. A prije toga, za one koji ne znaju šta su mikroservisi, da prođemo tom. To je u stvari tehnika razvoja softvera gde imamo strukturira aplikaciju kao kolekciju labavo povezanih servisa. To jest, ti servisi, što znači u stvari to labavo povezano, oni ne moraju da znaju ništa jedan od drugim, nego su onako nezavisne aplikacije, ali na to našem sistemu one komuniciraju i rade zajedno. Kada izvučemo jedan deo, ta aplikacija dalje radi, nije kao kod monolitnika kada jedan deo pukne, uglavnom sve prestane da radi. I u Node.js-u to izgleda ovako, znači imamo na primjer 3 neka Node.js servisa, oni razmenjuju podatke, svaki je nezavisan, svaki može samostalno da radi, ali kada dobijemo deployment, oni rade zajedno. Uglavnom to izgleda ipak malo ovako, imamo u stvari na sredini neki event bus, mi to zovemo magistrala, služi da razmenjujemo podatke i onda ove Node aplikacije ne moraju uopšte da znaju jedna za drugu, već se samo registruju na tu magistralu i tako razmenjuju podatke. Event bus ili magistrala nam omogućava razmenu tih podataka između komponenti u tom nekom publish-subscribe stilu, gde je aplikacija komponenta koja šalje podatke da je publisher, a subscriber je onaj koji očekuje neke podatke. I najbitnije je da bez prethodne registracije tih komponenti one mogu da sarađuju zajedno. Znači, jedna komponenta uopšte nema pojma ko je tu još u sistemu, već samo prima podatke i šalje podatke nazad na event bus. Sad da vidimo neke principe mikroservisa koji će nam posle dobro doći za mikro frontendere. Pre svega neki lagan protokol između servisa, ljudi uglavnom koriste HTTP protokol ili neke asinhrone servise koje se samo konektuju na event bus i tamo stavljaju podatke. Onda mikroservisi treba da budu mali, pre svega, znači jedna funkcionalnost po servisu, ukoliko imate neku aplikaciju, ne znam, neki e-commerce, jedan mikroservis bi
sređivao narudžbine, jedan bi procesirao plaćanja, jedan bi držao korisnike, tako bi radili bi ono jednu funkcionalnost. Onda treba da budu nezavisni. Znači da te servise možemo da pokrenemo samostalno i da oni rade tako sami, bez da razmenjuju podatke sa drugim servisima. I treba da budu laki za razumevanje, znači da se dokumentacija lako piše, da bilo ko sad pogleda kod od tog servisa zna da on procesira plaćanja i onda bi intuitivno trebalo da zna šta se tu dešava. I to bi trebalo da ubrza i razvoj i testiranje. I ono što je najbitnije, CI/CD, Continuous Integration i Continuous Delivery, bi trebalo da budu omogućeni tu, znači čim je neki servis slobodan, provuče se kroz neki CI sistem i odmah ide na produkciju. Tako da se vratimo na ovu prvu sliku gde smo imali naše Node.js servise i bilo bi jako cool kad bi to mogli da budu, na primjer, React aplikacije, da kao što Node.js servisi u backendu su nezavisni i rade zajedno u jednom sistemu, tako u frontendu možemo da imamo umjesto jedne React aplikacije koja pokreće ceo UI, da imamo više manjih koje rade jedan posao za sebe, a mi ih pokrećemo zajedno i one rade zajedno za podatke i prave te jedan zajednički UI. Ili možda još bolje, kada bismo mogli da kombinujemo, kada bi imali, na primjer, React, Angular i Vue na jednom sistemu, ne bi da li on bio neki legacy sistem ili neki novi, da mi samo možemo da dodamo jednostavno neki framework, neku novu front-end aplikaciju i da ona tu savršeno radi sa svim drugima. Tako da, sa nekim, čitali ste neke blog postave gde se priča ko je bolji jedan od drugog, da li Angular, da li React, da li Vue.js. Možemo da krenemo da pričamo kako u stvari oni da rade zajedno, kako mi možemo da ih spakujemo zajedno i da onda iskoristimo sve te dobre strane od svakog od njih i da napravimo neku jedinstvenu aplikaciju. I kada krenemo tako, onda bismo došli do toga da imamo mikroservise svuda, znači u backendu da podelimo aplikaciju i onda u frontendu takođe i da to onda sve nekako spakujemo u mnoštvo mikroservisa. Kako to u praksi izgleda? Ovo je neka aplikacija, ima neka 3 feature-a, najbitno jedan je možda izlistavanje nekih proizvoda, drugi je neki chat, treći je izlistavanje nečega drugog. I to sad sve onako radi u nekoj monolitnoj front-end aplikaciji. Mi to jednostavno možemo da podelimo po tim feature-ima u različite mikro aplikacije, gde bi ova root aplikacija se prva pozivala kada korisnik dođe na sajt na aplikaciju i onda bi pozivala jednu, drugu, treću i one bi se sve učitavale jedna za drugom i prikazivale svaka svoj feature. Kako smo mi, u stvari, došli do ovde da danas pričamo o još jednoj apstraktnoj stvari kao što su mikro front-endi i zašto u stvari to radimo? Pa, svi se sećate i danas se to radi, prave se one monolitne full stack aplikacije, primjer Rails ili PHP, gde je u stvari jedan server i takođe služi i za klijentsku stranu i za backend stranu i sve tu odrađuje. Pa smo onda to podelili na front-end i back-end aplikacije, da bi nam bilo lakše da neki od nas mogu da budu front-end programeri, neki back-end, da svako tu ima svoj deo posla. I onda to nam isto nije bilo dovoljno, pa smo u back-endu isto sve podelili da bismo lakše skalirali naše aplikacije, da bismo se podelili u manje timove, gde je svako zadužen za određeni servis. Pa onda je došao React i dobili smo komponentu u front-endu, što nam je opet omogućilo da na neki način podelimo našu aplikaciju na te komponente gde su neke bile male, neke su bile veće, mogle su da budu nekako nezavisne. I danas imamo mikro front-ende gde u stvari nećemo više komponente, nego hoćemo da imamo i full aplikacije koje su male i koje rade zajedno u user interfejsu. To je sve zato što se mi u stvari ovim napretkom, da kažem, borimo protiv loše arhitekture, protiv technical debta, protiv svih tih problema koje mogu da nas nađu. Kako kompanija raste, stižu nove programeri, jako teško održavati
jedan kod, znači mi krenemo to da delimo na manje delove kako bismo preuzeli odgovornost, napravili manje timove i lakše skalirali naše aplikacije. Koje probleme rešava micro frontend arhitektura? Pa prvo, što smo već pričali, imamo novi frontend framework na staroj arhitekturi. Znači, ako imate neki PHP sistem, vi lako možete dodati sad neku React aplikaciju na to, a dodate možda neku Angular koja rešava neki drugi problem na nekoj drugoj strani, isto je to može da radi. Onda više nema deljenja koda. Ako ste ikad radili na nekoj velikoj frontend aplikaciji sa više ljudi, više timova, ja sam radio sa stotinama ljudi na istim aplikacijama, tu dolazi do velikih problema, svaki dan dolaze neke nove funkcionalnosti, u jednom trenutku sve prestane da radi, tako da sa mikro frontendovima mi možemo da sve to podelimo i onda da svaki tim uzme odgovornost za svoj kod i da ne bude konflikta između njih. Onda možemo da imamo nezavisni deployment, kao što imamo continuous delivery u backendu, gde kad jedan servis bude popravljen, upgradeovan, šta god, mi možemo da ga odmah zamenimo sa starim na produkciji, to je to, ne moramo cijelu aplikaciju da guramo, tako sad možemo to i na front-endu. Znači, ukoliko imamo neku aplikaciju, na primjer, radimo na Gmailu i sad onaj chat sa strane bude updateovan, mi možemo samo tu aplikaciju koja je zadužena za chat da zamenimo novom verzijom i to je to. Onda, još jedna dobra stvar, a možda i loša, da svaki tim može da izabere tehnologije koje će koristiti. Znači, postoje ljudi koji vole React, neko voli Vue.js i oni teško sarađuju, tako da sada mogu da u svojim timovima izaberu svoje tehnologije, na kraju sve to JavaScript, tako da u browseru sve to ide zajedno. I browser, inače, to je nebitno. I skaliranje front-end aplikacije, to je do sada nekako bilo i nemoguće, baš zato što kako raste kompanija, tako se dešavaju sve veći i veći problemi baš u tom front-end delu, tako da mikro front-endi nam pomažu da rešimo taj problem kako raste kompanija, tako da dođe do manje problema u front-end delu aplikacije. Sada nešto malo praktično, znači sad smo videli šta su mikro front-endi, zašto su dobri, sad vidimo kako možemo stvarno da ih koristimo, koje su to biblioteke koje mi imamo. Kako stvari možemo da podelimo našu aplikaciju, ako sad imamo neku veliku monolitnu front-end aplikaciju. Najlakše je po funkcionalnosti na stranici, znači kao što rekao, možda imamo neki chat, možda imamo izlistavanje proizvoda, korpus za proizvode, sve to može da bude druga aplikacija. Možemo po stranicama, najčešće ovo rade kompanije, dele svoje aplikacije po stranicama i onda imaju jedan kao globalni router koji čeka da se URL promeni i onda poziva drugu aplikaciju. I možemo po nekim drugim sekcijama ili grupama, na primjer da imamo jedan glavni router u toj glavnoj aplikaciji i da onda jedna ta pod aplikacija ima svoj router, u stvari i više tu stranica, pa da to kao bude sekcija cijela nekog dela, neke funkcionalnosti. I sad, najzanimljivije, kako stvari sve to odraditi. Prva stvar je manualno povlačenje aplikacije, to nije pravo ime, to sam praktično ja izmislio, proćemo prosek kroz to. Imamo iframe, vjerojatno ste ga nekad koristili u svojoj karijeri, sada ga možemo koristiti na neki drugačiji način da nam pomogne da implementiramo micro frontende. Postoji biblioteka Single SPA, tu je već par godina i jedna od prvih biblioteka, jako je mala i pomaže da se reši problem micro frontenda. I Flink framework, to je isto JS framework, on je onako malo noviji, to je baš framework sa routerom i svim tim nekim pomagalima koji nam pomaže da implementiramo mikro frontende u našem sistemu. I 3 tačke, ima ih sad stvarno mnogo, sada bukvalno svaka kompanija eksperimentiše sa ovim i svi izbacuju neke svoje open source rješenja, tako da kada kucate micro frontends online vidjet ćete svakakve tu stvari. Ali mi ćemo se fokusirati na ove 4 implementacije danas. Da krenemo, ovo prva, što ja nazvao manualno povlačenje aplikacije, to je ono da mi sami upisamo kod koji će nam povlačiti aplikaciju, koji će sve tu renderovati. Kod ove implementacije kod se nalazi na drugom serveru,
Znači imamo tu našu glavnu root aplikaciju koja je povezana za domen, ona se prva loade i kada ta praktična aplikacija poziva, onda vuče JS i CSS kod sa nekog drugog servera i onda ga loaduje na stranici. Tu imamo nezavisni deployment jer je kod na različitim serverima, tako da kad god je nešto gotovo, ono ide na taj svoj server. I naravno hoćemo da imamo neku komunikaciju između komponenti, da oni možda dele sesiju i da dele neke podatke između sebe. To možemo raditi kroz window objekat, svaki browser ima window objekat, samo možemo da stavimo nešto tu, bilo koja druga aplikacija to može da pročita. I možemo koristiti event bus, znači kao što na backendu postoje implementacije event busa, RabbitMQ, Kafka, mnogi drugi, tako i na frontendu postoje neke implementacije event busa koje rade slično tako. Evo ovako, ovo je primjer koda, zoomirat ću ga na narednim slajdovima, ali zove se Fetch App i on nam služi da u stvari s pomoću ove funkcije ta glavna aplikacija poziva te mikroaplikacije sa drugih servera i da ih renderuje. Tako da Fetch App prima argumente, element, to je ID elementa gdje hoćemo da renderujemo, tu aplikaciju base URL, to je adresa servera na kom se nalazi JS i CSS kod, i ovo su fajlovi koje on treba da povuče. Po defaultu su main.js i main.css kao neki bundlovi JS i CSS koda. I ovo u stvari najbitniji deo, kada povuče sve te fajlove, znači, na primjer imaju samo dva, JS, main.js i main.css, zavisi da li je JS i CSS, ova funkcija JS kod u stvari samo ubacuje u browser, dok ako je CSS, onda dodaje link element sa CSS kodom. I praktično ova jedna funkcija je dovoljna, znači za svaku mikroaplikaciju dovoljno se pozove Fetch App, da se kaže gdje da se renderuje i adresa servera na kom se kod mikroaplikacije nalazi. Ovdje isto bitno, ovo global function name element služi u stvari da se renderuje ta aplikacija u taj element. Počnemo pokazati kako to da se odredi u mikroaplikaciji. Sad imamo na primjer neku React aplikaciju koja je mikroaplikacija, sad vidimo kako ona treba da izgleda sa te strane da bi mogla da bude renderovana u toj glavnoj root aplikaciji. Klasika ovdje je samo što eksportujemo funkciju koja prima element i onda kaže React DOM-u gdje da renderuje ovaj kod. Ovaj element će stići od ove root aplikacije, posle će reći da u tom nekom divu renderuje aplikaciju. Onda imamo klasičan eksport, ovo bi bilo neki main.js. Na kraju koji bi imao global sa imenom app i on bi samo eksportovao tu aplikaciju, pa bi onda ovdje bilo global app i prosledio bi samo taj element i to bi nam stiglo ovdje. To bi stiglo ovdje i React DOM bi samo renderovao aplikaciju tu. I na kraju kako bi izgledalo to povlačenje, imali bismo neki Fetch App modul i samo bismo pozvali Fetch App sa elementom, neki div sa IDM app i base URL, na primjer localhost 3000, na njemu se nalazi taj main.js i main.css. I praktično ovaj kod bi nam renderovao i povukao i renderovao tu mikroaplikaciju na glavnoj aplikaciji. Rekao sam na početku ovog dela da postoji event bus implementacija na front-endu i jedna od najmanjih, onako najkorišćenijih se zove se INIV. Znači open source je modul i on ima manje od 500 bajta, znači jako je mali, jako je jednostavan, jako je brz, ima 0 dependencija i lak je za korištenje, ima praktično 2 funkcije. Možete ga naći na GitHubu. I on izgleda ovako, znači kada bismo htjeli da naše mikroaplikacije komuniciraju s pomoć IIV-a da razmenjuju neke podatke, prvo bismo morali negdje da napravimo IIV objekat i onda bismo imali ove dvije funkcije emit i on. Emit bi samo slala neki event,
konkretno ovde može da bude bilo koje ime tog eventa, dok drugi argument neke podaci koje mi želimo da prosledimo, a on je samo neki event listener koji ima callback funkciju koja bi primila te podatke koji su poslati od neke druge mikroaplikacije. I da bi ovo radilo sve u ovom prvoj našoj implementaciji, moramo da ga stavimo u window, jer svaka od tih mikroaplikacija će imati pristup window objektu i svako od njih će moći da pozove window.e.emit i window.e.on da pošalje podatke ili primi podatke. Sad, iframe, to je isto jedna interesantna implementacija. Ovde takođe kod mikroaplikacije živi na nekom drugom serveru, imamo isto nezavisni deployment i ovde, znači da bismo ostvarili komunikaciju, kao što znate, vjerojatno teško je slati podatke između glavne aplikacije i neke aplikacije koje radi u iframe-u. Postoji nešto se zove browser event bus, to je post message, i ovo svaki browser ima, nalazi se u window objektu i služi da šaljemo podatke iz glavne aplikacije u iframe i takođe nazad. Ovo bi, na primjer, koristila glavna aplikacija kad bi htjela da šalje neke podatke u iframe, a u iframe-u bismo imali event listener koji bi uvek slušao za message, ovo ne bismo mogli da menjamo, i ima bi neku callback funkciju koja bi primala te podatke. To ovde izgleda ovako, običan HTML stranica gde ima neki JS kod i ima ovde dole neki iframe koji zove example.com/app.html stranicu i ovaj JS kod praktično izgleda ovako. Da bismo poslali neke podatke u iframe moramo da nađemo njegovu referencu. To bi bilo ovo, getElementById i content window. I uz pomoć app.postMessage mi možemo da pustimo neke podatke u taj iframe, samo što origin mora da bude baš taj, pošto je iframe na example.com, ako stavimo ovaj origin, ovo će samo pući, nećemo moći da pošaljemo podatke, moramo da pogledamo tačno domen tog iframe-a. I ovo je neka poruka, neki string koji šaljemo. I takođe ova glavna aplikacija ima i ona ima, znači, ovaj event listener gde čeka podatke iz iframe-a da se vrate nazad. Tu isto, znači, samo provjerava da li je origin dobar, da li su stvarno podaci stigli iz example.com, jer vrlo lako bilo koja druga aplikacija može da pošalje neke podatke u našu ako nemamo ovu proveru. I ovde samo ima console log, source bi trebalo da bude iframe i podaci su oni koje je iframe poslao. Isto tako u iframe imamo taj event listener koji isto proverava da li je origin bila ona glavna aplikacija i event.source je ovde window.opener, tačnije ona glavna aplikacija koja je pozvala ovaj iframe i ovde su podaci. I u event.source možemo da, kroz event.source možemo da pozovemo post message kako bi neke podatke radili. I ovo je prost primer kako možemo uz pomoć iframe-a da implementiramo mikrofrontende. On, na primjer, radi Google na Gmailu, Hangouts koji stoji sa strane i još manjih nekih dugmića su sve pozvani kroz iframe, na taj način oni imaju tu implementaciju microfrontenda gdje je bukvalno sve u iframe-ovima i onda ta glavna aplikacija zove jedno po jedno kad se loade. Single SPA biblioteka, to je ona baš JS biblioteka i ona je isto open source-ovana. Ova firma Canopy Tex stoji iza nje, oni koriste ovo već dugo i još nekoliko manjih, srednjih kompanija širom sveta koristi Single SPA za mikrofrontende i ovde oni nam praktično omogućavaju više frameworka na istoj stranici kroz jedan bundle i implementacija postojećih aplikacija bez prepravki. Znači, ako imate neku već Angular, React, Vue aplikaciju, vi lako uz pomoć Single SPA možete da ih spojite i da oni rade zajedno u jednom UI-u. I dobra stvar je ima lazy load implementaciju, znači mi Single SPA-u kažemo kada želimo da se neko od tih aplikacija loaduje i ona će tada povući kod i renderovat će aplikaciju. Znači da onaj prvi load će biti brz jer tada će se samo učititi ona glavna aplikacija. Kao što rekao, isto je open source-ovana i kod Single SPA biblioteke ovde ovo možda problem, možda dobra stvar da ko živi na istom servisu
gde mi u stvari imamo pakujemo sve te bundlove JS i CSS koda od svih naših aplikacija, svi njihov dependency, sve to ide zajedno u jedan bundle i deployment se vrši u isto vreme. Mi praktično ovde od više posebnih aplikacija pa sada pakujemo kroz single SPA i pravimo jednu aplikaciju i radimo deployment toga. Ovde za komunikaciju možemo da izaberemo bilo šta, možemo isto window objekat, možemo event bus, sad ovde možemo Redux, MobX, šta god, nešto što je onako neki globalni state i onda svaka aplikacija će moći da pristupi njemu i da tu stavlja podatke, vuče podatke odatle, ili jednostavno bilo šta drugo, šta god da postoji, radi se ovde. Kako ovo radi? Znači imamo single SPA modul i ovde su nam bitne, na dnu samo kažemo single SPA start i ovde su nam bitne ova 4 reda. Ima aplikacije, to je mikroaplikacije koju vučemo, loading funkcija, activity funkcija i na kraju samo u single SPA deklarišemo tu aplikaciju, znači njeno ime, loading funkcija koja će biti, služit će kao, to je običan promis koji se resolve i daje nam kod te naše mikroaplikacije i activity funkcija koja u stvari nam kazuje ovaj single SPA biblioteci kada da renderuje i kada da povuče app.js. I to je praktično to sad za svaku mikroaplikaciju morat ćemo da imamo ova 4 reda da single SPA-u kažemo ko su te mikroaplikacije i kada on da ih povuče. Kao što rekao, loading funkcija prosta je, samo importuje neki JS kod iz naše mikroaplikacije. Activity funkcija, ona ima ovde argumente location, na primer, gde kada dođe, na primer, neki hash /app1 u adres baru, znači u URL-u, on će tada da povuče, da pozove loading funkciju, da povuče kod i onda će da renderuje tu aplikaciju. Isto možemo, na primer, da čekamo ukoliko za onaj prvi load nije nam potrebna, na primjer, ova aplikacija, ona se nalazi negde dole kod footera, mi ne moramo odmah da loademo ništa od ovoga, u activity funkciji možemo samo da čekamo na Windows scroll event, na primjer, i onda kada korisnik scrolluje skroz dole, tek onda da loademo neku aplikaciju. To je nešto što možemo u single SPA, dok kod ovih drugih baš i ne. I da ovo, znači, startujemo single SPA i samo deklarišemo aplikaciju. Sad, svaka od tih single SPA aplikacija, tih mikroaplikacija, mora da ima ove 3 stvari. Znači, mora da ima bootstrap, mount i unmount. Bootstrap, samo tako reći, priprema teren da dođe, znači da se renderuje ta aplikacija. U ovom slučaju, u domu samo pravi neki div koji ima ID app1 i čuva njegovu referencu ovde. U mountu on već znači uzima taj kod i ubacuje ga u taj div. Ovde, na primjer, samo se menja tekst diva, ali ovde će doći React render ili Angular ili Vue, šta god. I unmount znači kada više nam nije potrebna, znači ta aplikacija, kada želimo više da je vidimo, ova unmount funkcija služi da počisti sve to, da uništi taj div i samo da izbriše sve što se nalazi u njemu. Single SPA ima ove male module, ove prve za React, Single SPA React koji nam pomaže da React aplikaciju tako brzo spakujemo, da ne moramo mi manualno da pišemo ove bootstrap, mount i unmount funkcije, već samo kažemo gde se nalazi, to je šta je domna komponenta naše React aplikacije, prosledimo samo React DOM, kažemo gde da se renderuje naša aplikacija i odmah dobijamo bootstrap, mount i unmount, to što može single SPA da koristi. Isto stvar sa Angularom, znači kažemo koji je glavni template koji hoćemo da renderujemo gde, još neke module, router i odmah dobijemo bootstrap, mount i unmount funkcije koje single SPA može da koristi i Vue.js najlakši, tu samo kažemo koji je element gde da renderujemo koji template i to je to. Dobijamo bootstrap, mount i unmount koje možemo da koristimo u single SPA aplikaciji. Tako da ovo nakazuje da s početka nije potrebno da se prepisuje aplikacija, bilo šta, već svaka React aplikacija ima tu neku root komponentu, ono koja se renderuje, nju samo treba prosledimo u single SPA React, dobit ćemo bootstrap, mount i unmount i to onda može da ide u single SPA.
I na kraju Frint.js, iza njega stoji neka kompanija iz Amsterdama, ali je open source projekat, oni imaju i sajt svoj, frint.js.org, i oni su, baš su odradili ceo framework gde imamo, na primjer, CLI koji nam pomaže da napravimo neku novu mikroaplikaciju, da inicijalno odradimo projekat, ima router u sebi, što, na primjer, single SPA nema, morali bi nešto da se samostalno pakuje, state management takođe ima već u sebi, znači već koristi Redux, i server-side rendering takođe odmah u Frintu, tako da ni to ne moramo da pravimo. Inače, server-side rendering jedino je ovde u Frintu, ukoliko koristimo neko od bilo koji drugih implementacija, to će sve dešavati u klijentu, teško je tu napraviti neku vrstu server-side renderinga. Ovo je sajt njihov, možete ih tu naći na frint.js.org, imaju veliku dokumentaciju i dosta primjera. Kao što rekao, Frint CLI, možemo ga lako instalirati i možemo odmah napraviti projekat sa nekim egzemplom i odmah da vidimo kako to radi, tako da možemo napraviti lako naš projekat, možemo lako dodati neke mikroaplikacije i da jedini problem tu je ne koristi Angular, mislim samo je Preact, React i Vue.js, znači ako vi planirate Angular da koristite, to neće raditi na Frintu. On podržava odmah reaktivno programiranje, znači Array.js je tu za rad sa podacima i takođe React Native, znači sav kod i sve ove mikrofrontende koje budete odradili u Frintu, njih ćete lako moći da uzmete i ubacite u neku React Native aplikaciju koju opet možete dodati preko Frinta i da onda isto imate u mobilnoj aplikaciji mikrofrontende. Blizu smo kraja. Da vidimo, znači nije sve ovako savršeno, svaka neka implementacija, svaka neka nova funkcionalnost ima neke svoje mane. Kod mikrofrontenda je to, kao što ste vidjeli, više koda za održavanje, ima dosta i ovo boilerplate koda koji mora da bude tu da bi sve to radilo. Onda, znači kad od jedne monolitne frontend aplikacije dođete na mnogo manjih, tu ima mnogo stvari koje mora da brinete. Onda takođe pravi se veliki bundle. Na primjer, u single SPA-u, kada on bude pravio taj bundle, on će povući dependency od svake aplikacije, pa ako jedna aplikacija koristi React 6.1, ova druga 6.2, to će sve da dođe u taj vaš bundle i onda će biti dosta koda u brauzeru. Tako da, performanse, bit će dosta koda u brauzeru i microfrontends imate jedan problem, to su performanse, svi mogu muči sa tim, pogotovo ko hoće da ima na jednoj stranici više tih mikroaplikacija, one će sve istovremeno raditi u brauzeru, sve će dovući se sve dependencije, pa će to onda biti malo teško, malo sporije. Zato uglavnom, na početku sam rekao da se firme odlučuju da mikroaplikacija bude posebna strana, da bi onda brauzer se redirektovao na drugu aplikaciju, onda tu samo sa tom jednom radio. I ko koristi mikrofrontende? Uglavnom sve velike kompanije, Google, rekao sam u Gmailu oni imaju dosta ovih mikrofrontendova, onda Microsoft, čak i na primjer ako koristite Outlook, koji je njihov mail, čak i ona ako provučite mišem preko imena pošiljoca, ili izađe ko je on, to je taj neki pop-up, je isto mikroaplikacija, posebna aplikacija, na njoj preko 100 ljudi radi, tako da oni su to baš onako podelili. Facebook, čak i i like dugme i share dugme su posebne React aplikacije koje oni vuku posebno i renderuju posebno. Čak i mnoge druge kompanije, na primjer Zalando, vjerojatno ste čuli za njih, oni su neka nemačka firma, dosta ljudi je odavde preselilo se tamo baš zbog Zalanda i praktično sve te neke velike kompanije koje hoće da skaliraju svoje sisteme koriste mikrofrontende. I neki zaključak, ukoliko imate neku prostu aplikaciju, ovo nije za vas, ako imate mali tim, nemojte koristiti mikrofrontende, bit će samo mnogo teže, kao što ljudi kažu ako imate neku manju aplikaciju, treba neki manji backend, nemojte da pravite mikroservis u backendu, bit će samo mnogo malih aplikacija i bit će teško za održavanje. Koristite mikrofrontende da biste sebi posao učinili lakše, znači nemojte da to delite na mnogo malih delova da biste posle jurili po raznim repozitorijima DevMe kod za koju funkcionalnost. Isto, mikrofrontend ne znači da sad ako dođe neki novi framework da treba sad da ga uzmemo i da ga stavimo u neku novu funkcionalnost i onda nakon godinu dana imamo 10 mikroaplikacija za 10 različitih frameworkova, to je teško za održavanje.
i napravite standarde, čak i različiti timovi treba da podržavaju iste standarde, makar istu ESLint konfiguraciju, da kad bi neko prešao u drugi tim ili kada vi jednostavno gledate različiti kod, da tu bude neke standardizacije, da bude lakše za čitanje. To je to, hvala na pažnji. Ču neko pitanje ili... Hvala ti, Ivane, ako neko ima neke pitanja. Ako ne, možemo i posle. Koja je definicija malog tima Malog tima? i malog projekta? Pa nemam pojma, pa to mislim sve ono zavljaju, na primer, manji tim, 4-7 ljudi, na primer. Zato što mi imamo mali tim, a ogroman projekt. Pa da, pa opet u tim situacijama opet ne bi ovo koristio, na primer. Jer sad ako ima 3 ljudi, rade ogroman projekat, i sad ako se to podeli mnogo aplikacija, to 3 ljudi ima da ide s jedne na drugu i onako bolje onda jedan code base. Dobro, nije baš 3, ali... Pa dobro, 7. pa dobro, da, to je opet Ja sam, na primjer, radio u kompaniji koja ima 500 programera, gde su 200 njih radili front-end. I onda smo to imali 20 timova po 10 ljudi koji su onako radili sve po to, onako high scale. Ali na primjer, ako već ima 20-30 ljudi, to mogu šišeg tima da rade neke... Sve u stvari zavisi od te aplikacije, ako je ona jedna stvar, ako je neka e-commerce, nema potreba. Ako već ima neke delove svoje koje mogu da se izvuku, onda je ovo super. Hvala. Možda samo mišljenje, kako bi delio podatke u sledećoj situaciji? Recimo da imaš CMS od recimo neke banke i na jednoj stranici imaju 4 Angular aplikacije i te Angular aplikacije moraju da povuku podatke iz server-side renderovanih HTML diva, šta god podatak iz modela. Kako bi prosledio podatke iz serverskog renderovanih podataka u front-end delu? A samo nije to jasno serversko renderovanje podataka? Znači, recimo, ili server-side rendering, imaš model. I sad tu možda uliš for back u C Sharpu, u PHP-u, Java, šta god. Znači, na serverskom renderu i model je objektni na serverskoj strani. Na serverskoj strani, ok. Sad, da li ćeš to smestiti u cookie, u local storage, jer zato što Angular aplikacije će ti se učitati tek kasnije, kad se već serverski deo izrendera. Znam, pa da, ali što ne bi neki API, neki REST? Zato što je banka i zato što je CMS. I zato što mora bude MVC. Da, pa ne znam, mislim, sad sve zavisi koliko su mislim, može local story, možeš tako, ne znam sad tačno, ili neki session da se stavi ili tako, ili jednostavno window objekat da sad kad Mi smo, iframe-i su bili, mi smo koristili isto local storage, pa je svako pa da, to mislim. Ali to mi treba sam potrebno da tu nema rešenja. Pa nema, pa mislim da, to je, kako god da radi, mislim, i da se njima svidi kao bezbedno. Još neko možda? Samo mi zanima kako se ovo kombinuje sa aplikacijama koje su code splitovane? Pa pazi, za ovaj Flint i Single SPI oni to sami rade, sad mi nije jasno Znači imaš neku React aplikaciju koja je code splitovana i sad hoćeš da napišeš još jednu view aplikaciju i ubaciš je u taj svoj Flint ili Single SPI, nemam pojma. Da li će taj code splitting dalje da radi ili će uvijek da se uvlači cijeli bundle? To što je već postalo i to neće koristiti, nego će sami, imaju svoj neku vrstu code splittinga da implementiraju sebi. Znači, moramo ponovo da pišemo code splittinga ako ćemo... Ne, to imaju oni u sebi. Zavisit će, pa sad pazi, nisam to tačno tako koristio, ali koliko znam, mislim da nećeš moći webpack konfiguraciju sa te React aplikacije da staviš u Single SPA, nego možda ćeš moći da je kopiraš tamo pa nešto da spakuješ, ali nisam baš siguran da li će moći tako jednostavno samo da ode. Da će podržati to. Još neko? Nema više pitanja, možete pitati Ivana kasnije. Da, možemo postaviti. To snimite posle, struženje toga možete. Sve date ne uspite. Hvala ti, Ivana, još jednom sam dao reč Nikoli Kneževiću iz Razvojnog studija TEC.
Marka neće doći tako da može naravno da sedne. Da. Ako neko hoće ima, evo, jedno mesto ovde napred. Sad čovjek koji ugasio to da čuje. Evo ovako, dobro večer svima. Prvo da se zahvalim organizaciji što su me uopšte pozvali ovdje na predajem i vama što se trudite da raširimo zajednicu JavaScripta, makar u Novom Sadu. Ja sam Nikola Knežević, na većini socijalnih mreža sajtova te trudim se da postavim username Knežević Dev. Radim u razvojnom studiju Decem kao tehnički direktor. Pored toga sam user interface developer na TopTalu i user interface developer u Upwork Core. Sad, za početak kad krećemo sa web animacijama, postavlja se pitanje za čega ćemo uopšte... Postavlja se pitanje za čega ćemo uopšte web animacije. Ukoliko planirate da dizajnirate sajtove na sljedeći način, možda je baš i upitno da li nam trebaju web animacije. Međutim, ukoliko hoćete da dobijete malo drugačije korisničko iskustvo, zasigurno je da će vam trebati web animacije. Sad, i dalje se postavlja pitanje zašto. Jeste da se radi sve u svrhu veće korisničke satisfakcije, to jest bolje korisničkog iskustva. Znači, šta se možete postići sa animacijama? Znači, možete da privučete, da li da privučete kupce, da li da izazovete neke emocije, što će kasnije privući ljudi da dođu opet na sajt, nije ni bitno, ali na kraju se sve svodi da se web animacije i bilo šta na webu radi u neku svrhu korisničkog iskustva, jer web nije za ono koga je pravio, nego za ono ko će ga koristiti. Sad, prvo radilo. Sad, šta su to uopšte glatke, to jest performantne web animacije? Znači, cilj nam je da postignemo 60 frame po sekundi. Šta to uopšte znači? Jeste da korisnik ima neki prirodni doživljaj dok koristi vašu web aplikaciju. Znači, ukoliko se u bilo kom trenutku korištenja vaše aplikacije desi neki lag ili bilo šta drugo, doživjeće se znači pogrešan utisak kompletne vaše prezentacije. Sad, šta znači u stvari 60 frame po sekundi? To znači da vi za svaku sliku imate oko 16,7 milisekundi za sva izračunavanja. Što znači da što su kompleksnije vaše animacije, vi treba da imate više računanja, što imate više računanja, bit će vam manje FPS. Tako da, što uopšte znači imati performantne web animacije? Znači da pronađete način da vaš cilj odradite sa što manje posla. Sad, da bi shvatili kako to da uradimo, treba da shvatimo u stvari kako naš pretraživač pravi te frame-ove od našeg koda. Znači, za početak on, može da preuzme i parsira HTML, CSS i JavaScript, izvrši JavaScript i onda kreće da izračunava stilove. Sad, na koji način idu svi procesi u našem pretraživaču, što se tiče izračunavanja stilova? Imamo 3 neka procesa. Kao prvi proces bio bi layout proces, u kom se radi geometrija stranice. Šta je to? To je gde se za svaki element određuje njegova pozicija i dimenzija. Znači širina, visina i top i left pozicija. Sad, s obzirom kogod se bavio nekim HTML-om i CSS-om, jasno mu je da se veličina samih peret komponenti u većini slučajeva određuje u odnosu na veličinu njegovih chart komponenti. Što znači da imamo veliku međuzavisnost među komponentama u ovom procesu. Elementa. To samim tim kompletan layout proces u našem pretraživaču čini skupinu. Znači, potrebno je dosta vremena da se to obavi. Sljedeći je paint proces. U paint procesu mi u suštini iscrtavamo sve u našem pretraživaču. Znači, šta se tu dešava jeste da se
iscrtavaju boje, senke, gradijenti i sve što je potrebno slike. To je takođe skup proces. I to je takođe skup proces i neki, ne znam, CSS property koji su vezani za taj paint proces su, ne znam, background image, text color, senke i sve ostalo. I nakon toga imamo kompozit. Tu su stvari radi generisani slojeva. I taj kompozit deo je u stvari jedini deo procesa koji je jeftin. I ona u suštini može, da bi dobili performantne web aplikacije, treba da se potrudimo da većinu naših animacija izvršavamo u ovom kompozit procesu našeg pretraživača. Tako da, šta se dešava u tom kompozit procesu jeste da naš pretraživač razdvaja elemente u slojeve i zbog čega on u stvari performantan, jeste da u stvari naša grafička kartica, koja dosta dobro to zna da uradi, slaže slojeve, a procesor samo iscrtava. Sad, na koji način mi možemo da prilagodimo naše animacije da bi koristile samo kompozit deo? Kompozit proces. Tako što ćemo koristiti samo transform i opacity, to jest trudit ćemo se da naše animacije predstavimo, to jest ostvarimo samo pomoću menjanja ova dva propertija. To su transform i opacity. Znači, svaki drugi property će triggerovati ili paint ili layout proces. Znači, rekli smo već da je layout će triggerovati menjanje pozicije i veličine, a paint proces će menjati promenu boje i svega ostalog. Sad, na koji način to uopšte mi možemo da uradimo? Znači, moramo biti malo kreativni, moramo vidjeti kako to u stvari možemo da uradimo. Znači, što se tiče samih transformacija, imamo nekih 5 različitih vrsta. Znači, možemo da menjamo poziciju, veličinu, rotaciju, kosinu, i ovo matrica, to su neke 3D transformacije, preko toga u suštini možete raditi sve ovo prethodno napravljeno. Ovo se sad nema jedan primer, jednostavan primer kako možemo da zamenimo neke naše standardne, kako možemo da zamenimo neke propertije sa transformacijama. Naprimjer, ukoliko želimo da promenimo poziciju nekog elementa u našoj animaciji, znači ne moramo da menjamo left property, pošto će to opet pokrenuti layout proces, nego možemo da koristimo transformacije, gde ćemo samo translatovati taj element. Isto tako što se tiče vidljivosti, to je opacity-a, ne moramo da, sad ovo dosta zavisi od primjera do primjera, znači primjer je jednostavan, ne moramo da menjamo u stvari background color, pošto će to triggerovati opet paint proces, koji je isto skup, nego možemo da menjamo opacity našeg elementa. Sad, kako mi u suštini možemo još da pomognemo našem pretraživaču u celom tom procesu animacije? Postoje dva načina. Znači, pretraživaču može da se kaže na kojim elementima će se dešavati promjena i na koji način, tako da on može da se pripremi za te animacije. U pretraživačima, tipa, ukoliko imate zahteve da radite u Intent Exploreru, ovo su neki hakovi koji vam možete prevariti pretraživač tako što ćete uraditi neku nepostojeću transformaciju, translirati element na 0.0.0, gde će on shvatiti da će se na tom elementu dešavati neke promene, ili mu staviti backface, visibility na hide, nešto što uopšte neće uticati na sam element, ali će pretraživaču reći da se dešavaju transformacije. Šta vi s ovim u stvari dobijate? Jeste dobijate da pretraživač stavlja taj element u svoj kompozitni layer. Sad, imamo novi metod, to je svojstvo will change, gde vi možete još preciznije da kažete pretraživaču gde će se dešavati promjene na samom elementu. Znači, možete da kažete auto, to bi bila neka automatska optimizacija gde će on sam da zaključi šta će se menjati. Možete da mu kažete da će se promjene elementu dešavati u odnosu na scroll poziciju vašeg pretraživača. Možete reći da će se menjati sadržaj u samom elementu i čak možete mu reći koji će se tačno property menjati.
te da bi on znao da se pripremi. Međutim, koji se problem tu dešava jeste da will change treba koristiti samo u slučaju samo kada mi je zaista potrebno. Znači, will change govori da je taj element uvek na moment do same promene. Znači, jako je skupa operacija i zahteva mnogo resursa. Definitivno je da će taj element biti performantniji i performantniji. Međutim, zahteva mnogo resursa, tako da nemojte raditi da stavljate will change na 200 elementa. To nećete ništa postići sa tim. Sad, kako mi možemo u stvari da radimo animacije? Pričali smo o nekim procesima u pretraživaču, kako to sve radi, međutim nismo baš pričali kako zapravimo animacije. Znači, imamo neke dve metodologije, to je deklarativno i imperativno, ili ti preko CSS-a i JavaScripta. Sad, imamo prvo deklarativne animacije, koje su generalno više performantne. Znači, iz kog razloga? Iz razloga što se sama animacija, to izvršavanje pokreće izvan glavne niti u pretraživaču, u naše aplikacije, i pretraživač zna krajnju tačku operacije. Znači, vi kada pokretnete animaciju preko CSS-a, ona ne može da zavisi mnogo od nekog korisničkog inputa, nego ta animacija, njena krajnja tačka je već definisana u samom CSS-u. I sad, imamo imperativne animacije, koje su manje performantne, iz razloga što se pokreću na glavnoj niti, ali su više responsivne na korisnički unos. Sad, možemo odraditi, ukoliko možemo zaprave da napravimo listu, ukoliko zaprave ćemo znati kako aplikacija treba da reaguje na svaki korisnički unos, možemo da napravimo male hakove gde ćemo, na primjer, menjati ili dodavati ili oduzimati klase u odnosu na korisnički unos, ali u većini slučaja to baš i nije tako. Znači, za većinu aplikacija nam je potrebno zaprave da koristimo JavaScript. Iz kog razloga jeste ukoliko treba da animirate nešto na poziciju vašeg scrolla, ili treba da animirate nešto u odnosu na poziciju miša, ili tako da, to nećete baš moći da uradite sa menjanjem klasa. Sad, što se tiče animacija u samom JavaScriptu, tu postoji native API. To je Request Animation Frame, koji je dosta optimizovan i to je to. Šta bi još rekao za njega? Sad, koji se problem javlja u tome jeste da vi za svaki frame koji treba da prikažete, morate manualno da izvršite izračunavanje. Znači, koji se problemi dešavaju tu, kod kompleksnih animacija postoje customizovan easing, postoje različite stvari, to sve morate ručno da handlite. Sad, postoji dosta lakši način, postoje biblioteke koje nam mogu pomoći u tome, koje u svojoj pozadini u stvari koriste Request Animation Frame, ali imaju dosta optimizovan način računanja svega toga. Sad, jedna od tih biblioteka jeste GreenSock Animation Platform, koju ću vam ja danas predstaviti, kao i još par drugih biblioteka za izradu web animacije. Sad, šta je to? GreenSock Animation Platform je u suštini kao jQuery pre jedno 10 godina. Znači, tačno je za animaciju ono što je jQuery bio za JavaScript. On ima jednostavan kod, jedna je od rijetkih biblioteka koja, pored toga što može da radi animacije na elementima, može da radi animacije i na SVG-u i dosta optimizovan. Sad, kako on funkcioniše? Sad, imamo metod, to je twin. Metod nam određuje koji će se twin pokrenuti na samom elementu, znači da li ćemo nešto da redukujemo, da li ćemo da idemo od neke vrednosti do neke druge, ili od neke vrednosti do koja je trenutno na elementu. Imamo element koji može biti sama referenca ka elementu, niz elemenata ili jednostavno selektor. Imamo koliko će trajati u sekundama i vars, to su u suštini property koji će se menjati. Tu definišemo na koje vrednosti ćemo ići. Sad, šta je u suštini lakše? Ovako izgleda kod koji je potreban da se pomeri span za 2 sekunde 600 piksela u desno sa Request Animation Frame-om. Sad baš rezultati neće da očekam. To je to. A ovako izgleda sa GreenSock Animation Platform. Mislim da je malo je
intuitivnije šta se tu dešava, da, dosta kraće. Apsolutno isto radi, samo mislim da je nije bitno. U pozadini se svakako pokreće request animation frame i šta je isto bitno kod GreenSock animation platforme jeste da baš gleda da ukoliko je moguće da radi samo na composite layeru, znači da triggeruje samo opacity i transformacije, to će i raditi. Znači neće ići na neki drugi property. Naravno, vi možete da je koristite na pogrešan način pa da koristite to, ali da. Sad, šta je još zanimljivo jeste da GreenSock ima gomilu definisanih easinga. Znači ima gomilu definisanih easinga. Pored toga, moguće je da na istom elementu pokrenete više animacija odjednom i one će raditi zajedno. Ovdje imamo primjer košarkaške lopte, gde možemo da vidimo iz primjera da sam u prvoj animaciji, znači pomeram je 300 piksela u desno, rotiram je 720 stepeni i stavio sam neki easing. Na drugoj animaciji spuštam 200 piksela dole i stavio sam bounce easing. I to izgleda ovako. Možda? Da, tako izgleda. I to je bilo dovoljno da se pokrene ta kompletna animacija. Sad, šta je još dosta zanimljivo, ko je video najavu za Meetup, sigurno video ovu animaciju. Podržava custom ease. Sad, nećemo baš raditi kod review. Bitno znači da imamo custom easing. Na njihovom sajtu imate ease visualizer. Na kraju prezentacije ćete imati link sa svim referencama, tako da ne morate ništa nastaviti. Gde možete definisati bukvalno bilo koji easing i šta je dobro jeste da je on modularan. Znači imam gomila plugina, custom ease je u stvari plugin za GreenSock. Gde ja u suštini šta god da sam zamislio, postoje neki plugin za GreenSock koji mi je pomogao. Tako da podržava custom ease i ovo bi bila možda, ne. To nije trebalo da se desi. To bi kao bila animacija, koja je zabagovala baš glatko. Ali da, trebalo je da ide, evo sad je lepo. Nije trebalo puno koda za ovo, osim što sam ja to napisao ružno, pa je puno koda. Više koda za animaciju teksta nego bilo šta drugo. Rekli smo da ima podršku za SVG, znači ima podršku za iscrtavanje SVG-a, što je jako moćno. I to izgleda ovako. Znači, to je sve. Šta sam ja uradio jeste da na ovom SVG-u nije bilo nijednog stroka. Na početku sam samo zadao stroke. Stavio sam fill opacity na 0, to je da se ne vidi nijedna pozadina. I iscrtavanje ide tako što mu kažete iscrtaj mi od 0 do 100%. I to je to. On iscrta kompletnu animaciju. I stavio sam selektor na sve petove i na sve krugove i on je to savršeno radio. Pored toga, podržava i morph. Sad na koji način to radi, jeste da možete da transformišete bilo koji SVG u bilo koji drugi SVG. Znači, kako JavaScript kod izgleda za to, možda to nije pametno da vam pokažem, zato što je užasno, ali eto da vidite. jQuery sam koristio, tako da nije dobro. Mada možete to bez jQuery skoro da koristiti. Znači, selektovao sam sve petom i sve poligone i sve krugove i rekao sam, sad mi transformiši svaki, išao sam redom po svim tim elementima i svaki element transformiši u element ovog drugog SVG-a. I on je to odradio. I čak možete da idete i unazad. I to radi odlično. Nas da nam je ovo zanimljivo, ovo će vam sigurno biti. Sad, nakon što smo prešli šta se može da uradi, GreenSock on ima stvarno još gomilu različitih plugina za šta god da zamisli. Ko želi da se igra sa tim, za 2 dana će neće moći se skinuti. Još druge biblioteke sa kojima GreenSock ima integraciju, ne sa svim mojima, neke su i nezavisne, ali na primjer nisu radili integraciju za scroll, zato što, na primjer, biblioteka Scroll Magic radi savršen posao za to. Ukoliko ste se ikad
ukoliko ste ikad malo istraživali o animacijama, radili animaciju na webu, sigurno ste došli do lika koji se zove I Hate Tomatos. On pravi tutoriale za GreenSock i za Scroll Magic i tamo možete pronaći bukvalno bilo koju referencu koja vas zanima pa otprilike šta god želite kao animacija. Sad, biblioteke koje sam ostale naveo jeste da u slučaju da imate da izvršite neku jednostavniju animaciju ili želite da radite samo sa SVG-om ili samo sa vektorima ili samo sa tekstom, bilo bi glupo sad da importujete ceo GreenSock koji nije baš mar. Tako da imate Snap SVG koji radi samo sa SVG-em, imate Rafael, dosta napočeta, koji opet radi sa vektorima, imate Love.js koji je Scroll Magic na jedan jednostavniji način. Imate Typeit, on ima tu stvari jQuery biblioteka, ali ima port i radi bez jQuery-a. A ako se sećate one animacije gde ispisuje Biznis Inkubator, Novi Sad i sve ostalo, to je rešeno pomoću Typeita. I šta je zanimljivo kod Typeita jeste da kada sam tražio biblioteku koja može da radi sa tekstom, on je jedini koji je imao reverse, znači da može da obriše to što je napisao, ostale biblioteke baš ilustrira, a pritom da podržava custom HTML elemente. Imate Animate CSS, tu u stvari, da, ovaj Web.js radi sa Animate CSS-om. Znači šta je Animate? To je neka kolekcija jednostavnih animacija. Ajde tako da ih nazovem, koje možete koristiti. Ako vam je mrsko da kucate frontend, koristite Bootstrap, ako vam je mrsko da kucate animacije, uzmite Animate CSS. Sad kako se ovo možemo da testiramo? Sad, ko ne voli Chrome, ja ne znam kako da vam kažem kako da testira. Imaju neki alati koji su podržani samo na Macu. Znači, postoje kompletni studiji koji vam služe samo za izrađivanje animacija i koji vam mogu oceniti kompletne performanse vaše animacije. Međutim, ne samo na Macu. Chrome je to jako dobro uradio, tako da mislim da je layer borders, ali nisam siguran. Tu postoji jedna opcija, da li u Render ili u Animations, koja će vam za svaki element koji se animira, taj element će biti označen kvadratom od zelene do crvene boje. Znači, što je crvenije, to su gore stvari na njemu. Treba tu raditi optimizaciju. Tako da to su meni nevjerovatan alat koji mi pomaže u testiranju animacija, pošto svaku animaciju prvi put kad otkucam i protestiram, ona ne radi. Znači, ona radi užasno i onda te kreće optimizacija. Tako da mislim da mi Chrome Developer Tools otprilike jedini alat koji ja koristim za testiranje animacije. Sad, šta još možemo da očekujemo u web animacijama? Jasno mi je da je ova prezentacija bila samo uvod da možete kasnije sami da istražujete ili možete mi pitati kako zanima neka biblioteka, ali to je sve što mogu da vam pomogu. Na kraju ćete svesti da ćete sve crtati na neki papir i pokušavati da shvatite koje propertije treba da promenite. Šta se dešava u budućnosti web animacija jeste 3D transformacije. Prve prilike nedeljak dana sam pročitao na Twitteru da su izbacili prvu 3D igricu koja je napravljena od HTML elemenata. Znači sve što se radi jeste 3D animacija. Ako nekog zanima, ja ću potražiti opet na Twitteru, pa ću, mislim, nisam baš imao vremena da nađem do prezentacije koja je. Ali, da, napravili su kompletnu igricu od transformacija u JavaScriptu. Shooter, first person. Šta se još dešava jeste da se pokušava animacija više prilagoditi korisnicima. Ne znam koliko pratite CSS Next i sve ostale stvari, ali javila se, pa nije to ideja, sad je već, ja mislim, i standard na kom rade pretraživači, jeste da postoje media query koji targetuju korisnička podešavanja na webu. Znači, ukoliko ste vi na vašem telefonu ili bilo čemu drugom namestili redukovane animacije, trenutno se na webu radi na targetovanju da sva ta podešavanja koja ste na vašem uređaju namestili možete da targetujete u CSS-u ili JavaScriptu ili bilo čemu. Javlja se potreba za scroll timelines, to jest da ne morate da imate podršku Scroll Magica ili bilo čega drugog da bi dobili animaciju na scroll, ili da ne morate ručno napravite tu implementaciju. I imamo nešto
skroz cool, to je Web Animations API. To je ništa drugo nego stvar koja, to je ES6 za animaciju. Znači, kako ES6 pojeo jQuery, tako će Web Animations API pojesti Greensock. Apsolutno isto izgleda, apsolutno isto se koristi, još uvek nije podržan ni u jednom pretraživaču. Bio je u jednoj verziji Google Chroma 39 i nema ga više, ali imate polyfill. Tako da neko ispisao polyfill, to ima nekih 2000 starova na GitHubu i čini mi se da radi. Nisam ga koristio. I, to je bilo to. Koliko neki želi reference na ovom linku ili da skenjate QR kod, sam okačio sve linkove i animacije iz same prezentacije. Takođe sam okačio neke reference ako neko želi da uči web animacije. Ako neko zanima da li zanima više da uči web animacija, a nema tu, može slobodno da me kontaktira na sajtu firme, imate moj kontakt. Pa to je to. Ako neko ima pitanja, slobodno. Hvala ti, Nikola. Mislim da ću mi poslati linkove ka tome pa da okačimo na negde. Da, to ću. Ima neka pitanja za Nikola? Da li će te prezentacije biti okačene? Ja ću okačiti prezentaciju, daću to. Evo, Ivan. Biće. Super. Mislim na slides, ukucate NSJS i okačit će. Da, bit će Mitar Group, bit će Facebook. Ima neka pitanja za Nikolu možda? Sad nisam baš nešto pričao. Ajde. Evo, ja sam još imao priliku da optimizujem Request Animation Train i to sam pitan koliko pogrešno to radim, čisto da samo kažeš, pošto znam da radim 100% pogrešno. Tipa sad idu te animacije i sad izađe mi iz fokusa iz taba i Chrome pauzira sve te animacije. Ja se vratim nazad u tab i onda sam nastik gde išao, podivlja sve. Koja je praksa kada izlazi iz fokusa, što radim sa animacijama? Pa nemam pojma, ubaci neki worker. Worker pa da pauziram jednostavno sve animacije. Nešto tako, da. Mislim, ja sam na ovom sajtu isti problem imao. Išli su neki krugovi kad se meni otvara i zatvara i meni odjednom prestane da radi, onda ne možeš nigde da odeš. Pa nešto sam tu ishakovao, mislim, mogu ti pogledati kad ti poslati, da. Mislim, ali nešto s workerima je ubačeno da to sve funkcioniš. Mislim, daću ti pristup na GitHubu. Mene zanima, u Chrome DevToolsu, koliko su dobri ti alati za profiling tih animacija? Rekao si da imaš te kvadratiće, pa ako su spore animacije, onda su crveni, ako su... Pa pazi, to je u tom render. Pazi, imaš animation tab koji će ti dosta to lepše prikazati. Zato što ja imam neki add-on u kom ti u animation tabu možeš da ubaciš selektor, da ti to filtrira, ali za početak vidiš gde to koči, jer, mislim, nećeš provaliti na kom elementu dok ne vidiš vizualno gde je crveno. A je li ima tu nešto kao neki throttling za CPU i za GPU da vidiš kako se dešavati na nekim sporijim računarima? Pa imaš na Chrome ono nativno da mu redukuješ i performanse i brzinu interneta i sve, pa ok, znači to radi. Specijalno kao za... A nema ništa za to, ali mislim kada redukuješ tu radi, mislim odražava se i na animacije, tako da. Sad nije da sam baš testirao mnogo. Još neko? Prvi, drugi, treći put. To je to. Hvala ti, Nikola. Ostanite posle, tu smo, ovo što se čulo dok je Nikola pričao, to je bio led, tako da rasladili smo pivo, ostanite, smanjit ćemo ove stolice, pa možemo i ovde biti, ne moramo samo tamo. Hvala.